Hello everybody and welcome to another edition of Code Commenting Rule of Tanks. And with me is, as always, sexy Mr. Mojo with his new haircut. Don't you like it? Okay, he's a little bit mad because of my innuendos, that's what it's called. And today we are looking at a recurring player, Mr. Lemmy. Lemmy83 back again after that fine game with T-49. He is with Patton, and since Lemmy is a Serbian guy, we're gonna do it on a Serbian language. So, Lemmy ponovo kod nas, sa drugarom, stvari, boga mi, dva drugara. Sa dva drugara. I ovaj, aj prvo da vidimo taj, ovaj, se zove šta vozi on. On vozi M48 Pattona, to je tier 10, tako? Da, igraju u Sacred Valley, ovo je M48 Patton, ten koji je zamenio Pattona tier 9, koji je bio mnogima i omiljeni tank sa najboljom gun depresijom u igri. Ovaj tank nije toliko dobar pod mnogim stvarima i znam dosta ljudi koji su imali ozbiljne probleme da ga ace-uju. Primarni problem je na primjer baš ta komandirska kupola koja se vidi gore, koja kada uradite kao cooldown neki svi vas čvaknu tu. Da. Znači on ima neku otprilike armor od 180 na turetu i 150 na telu tanka i 390 mu average shella, što je normalno za takav tank, i od to je to. Evo, u ovom trenutku su oni navotali MX50B, koji je onako i da li će ga Lemmy trekovati, nije uspeo, koji je ono prilično ovaj zaletao se ovde, bez drugara, i platio je to sa 2000 health. A Lemmy je živ i zdrav, hvala Bogu. Evo, ovde se vidi kako ima dobru depresiju, za razliku od ruskog medijuma on, pošto on može da gađa manje više sve šta hoće, dok ovi moraju da se popnu gore da gađaju njega nazad. Znači, jedino slabo mesto koje ima, je bukvalno ta komandirska kupola, s obzirom da nema artiljerije u partiji, što mnoge ljude prilično usreći, ovaj, njega nema ko da gađa onda s druge strane. Znači morali bi da dođe oni hodnikom koji mu osmatraju drugi. I evo, on je uspio da... Oni sad kao dva medijuma lepo drže ovo trekuju. I to je to. E, samo sekundu, pošto počeli ozbiljno da igraju, red je da se ja malo ove zove opremim. Tako. Čekaj, provjerim. Aha, tu je sve, tu je. Like a boss. Like a boss, e. Ovej, da vidimo što se dešava dalje, taj 50B tamo ovaj, se zove prilično blokiran. I... Da, on je pričvrljen sa obe strane i verovatno reloaduje sad, verovatno je pustio komandu, da se ne lažemo. To je to. Pošto nema više šta da radi. I da, gotov je. Gotov je. Ovaj, se zove 3-3 je sada, ali su oni ubili ozbiljnu ekipu, oni su ubili 50B, M103, i Bulldog. Bulldog je negde nastradao na drugoj strani. Tako je, i Jagdpanzer S to je u ovom trenutku... Gospodin Rale iz Platuna je upravo ovaj umro, pošto verovatno shvati da T-62 baš i nema toliko dobar gun depression i da ne treba baš toliko da jurce ispred svojih teammate-ova, ali bože moj. Ovo je sad jezivo za bilo koliko vozi TD, znači konstantno je trekovan. Da, oni ga E50M se sada trudi da ga drži prikovanog dok ga drugi damage-uju. Znači on čak i da ima i full repair, da ima i toolbox i sve živo i dalje, nema što se spavati. Nema. To je, bežanja nema. Prokletstvo, znači tih TD-ova je to kad jednom kad uhvate, to je to. Leo, a je još veće prokletstvo kad odeš sa tako sporan stvari u sred vode neke da te tako jurcaju. Ej, ništa nisam ni primetio da je on u vodi. I da vidimo, oni su krenuli sa leđa, boga mi, jako agresivno igranje i do sada ga uopšte nisu oštetili, on dalje ima 2000... On na mapi vidi prilično dobro da su ostali prikovani, on je ovde ovog čoveka zakačio za auto aim, tako da ne mora da ga non stop nišani, to je Leopard tier 9, isprobio ga je u trku bez problema. Znači ovo je savršeno, zato što on sada hvata ljude tamo gde su najslabiji. Tako. Ovaj tank je neprobojan spreda, realno jedina slaba tačka mu je komandirska kupola koju treba naciljati, ali ostale strane, ja mislim, može bilo šta ga probuši u igrici. Pa dobro, ovo je tier 10 tank, tier 10 top, tako da nema tu neke velike priče. S druge strane, tamo na brdu je prilično nezgodacija velika, 7-8. Da kažem, brdo je palo, tamo su, ovih se zove, boga mi da. Da, dok su oni obišli svoji krugiće ovde, evo kako se žali ovaj VK, zašto ga je nečasno gađao sa strane. Tako, sve mora spreda ovako, ko u stara dobra vremena. Ovako. I da, staff orange noob, da, to je taj problem cele priče. Da li je neko orange ili ovih se zove red ili... E, ta XVM je podelio, ja mislim, više ljude nego ono Ujedinje nacije. Tako je. Ja i lično nemam XVM, ovih se zove, ne zato što sam ja neka sad velika šmekerčina ili... Evo zašto ne smeš da se vidiš. Naprotiv, daleko od toga, ja sam jadan, to znam, ali mene najviše nervira kad uđem u partiju koju treba dobijemo sa 97% i mi izgubimo od toga. Znači, to mi se desilo barem jedno 5 puta sa XVM-om i zbog toga sam prestao. Znači, ono, ljudi kad vide na XVM-u da imamo velike šanse da dobijemo, samo se zatrče i poginu. I to je jako nezgodna stvar.
Ja sam pogledao samo kakav je Mihajlo mikrofon, da vidimo što se dešava dalje. Dešava se da sve u redu, Mišo, ne znaš da ja pazim. Kontrolišem situaciju. 10 je. Za sada, ovo je izjednačena partija. Partija tesna, ali Lemi ima health. Pa da, Lemi ima malte ne full health, znači ono, hiljadu i ovo... Malo pokazuje kako se vozi po mapi. Da, malo ruši drveće i ostalo, nije bitno. I kapiram da ide da brani bazu. Jel' tako? Tako je. Ide da seče ostale po spotu, znači oni ako im se ušanče u bazi, imaće ozbiljen problem da ih skinu. Znači on sad ide samo da preseče ovu liniju i tu ne može ništa da prođe, da ih on ne vidi i da ih gađa zbog. Ostalom, oni i dalje imaju još jednog platoon mate-a koji je živ, tako da oni sada traže kako da ih oštekaju. Oni tamo imaju i dalje dva tier 10 mediuma, koji je jedan isti kao on drugi leopard, plus ostali drugari. I evo ga, su 152, nesletni. Isu sa BL-om. Ali... I low roll. Jako dobro ovaj se zove, mislim, top, jako dobar damage nanosi. Koji je njegov average? 390. Pa to je dosta. To je prilično. Jeste, i ova normalna municija mu radi 268, ali on puca malo hit, ne znam baš zašto, znam mučenog Isua, koji armora nema. Znači, ne postiže ništa time, sem što ono smanjuje svoj kreditni bonus. Ovo je bilo alavo. I popio je onako jedno... Isu je to onako baš kaznio. Popio je jedno 800 bez razloga. I da vidimo Tortiz koji se mora gađati sa hitom, realno. I evo ga, ovaj se zove, gađa ovog Tortiza nesretnog, njega je morao da se gađa sa ono kao premium emo. Pogotovo na ovoj daljini. A definitivno nije mora, može to se gađa sve lepo, samo mora po komanderu. Samo po komanderu, a? Pa da, ali znaš kako, ne može da pogodi, to je problem sa priča. Pore što će i hit isto tako odbiti, kao i ovaj, ako ga ne pogodi po dobrim uglom. To nisam znao. Dobro, 12-11, za sad je situacija, kažem, relativno dobra za njih, pogotovo što on, teammate mu je živ, malo pre imao dovoljno health-a dok nije sreo Isua. Sad malo pohlepno. A, dobro, nema veze, to svi radimo. Znači, ovo se zove, šta malo pohlepno, nemoj da gledaš u mene, ja nisam pohlepan, ja sam dobar. Samo još iz ovog ćoška. Samo da provjerim, a gde su? Dobro, i ovo se zove, evo ga Leopard je spotovan, on jure Pattona. Tortiz je upravo umro dok smo ti se ono kao prepucavali ko je od nas veći nubina. I šta misliš, da vidiš, ima samo da pokažem ljudima. Pa ne, oni rade ono što je najnormalnije, dvojica idu zajedno. To. Znači dve puške na jednu, dva topa na jednu. Jako je bitno da to shvatite, kad imate nekoga s kim igrate u vodu, probajte se koordinirate, da zajedno napadate, zajedno branite, jer nikom već neće podržati tako kao vaš ovi se zove saigrač i prijatelj u tom ili prodati. Vodu. Ili prodati ako ste Mihajlo, naravno. Ume Miša da proda opasno kad igramo vodove i u fazona je kao, pa ne, mislim, nisi treba ideš tamo. Tamo nisi treba ideš, zašto si umro kojete? Ne, to pustim da scoutuješ nekad. Jao. Za već je dobro, znaš. Jao, ne mogu više, ajde moj te komentari se ovaj. Ovako ćemo, promotane više. Evo, našli ste Patona sada, znači došli smo sa strane koji nije očekivao, što je dobro, i ošurili smo ga definitivno. I on beži nesretnik, ali to je taj moment... Da, Lemi je pametan, znači ne niše ni ga mnogo na zoom, ovo je definitivno preko auto-aima. Pa, koliko je dobar auto-aim? Ja ga redko koristim. Pa, znaš kako, kada hoćeš da fiksiraš tank koji je negde, a da ne moraš da ga pratiš mnogo ni šanem, pogotovo kada ideš oko njega, prilično je dobro. Kad je neka statična meta kao ovaj tank od pozadi, dobro je. Ali gađati na veliku daljinu s auto-aimom nije preterano preporučljivo. Ja, jednostavno, ja uopšte ne koristim auto-aim, znači samo kad sam u brzim tankovima i dok ga onda zaključam i ovo i ono, dosta tu izgubim... Ko hoće dobro da igra, mora da zna kada da ga upali i kada da ga ugasi. Evo, dolazi Hiroki Leopard koji ja mislim da je toliko... Ne, odlično je stao Lemi bio. Pa dobro! Ne, sve okej, on je bio u cooldownu, ima drugara iznad. Koji će da mu objasni neke stvari. A, i dolazi tep. Prevelika je želja! Prevelika je želja u crvenih igrača. Takav Krimos. Ali ga je ubio, dobro, ovaj nije toliko mnogo izgubio, ali je uspio da ga ubio. Ma de, nije, bre si išao dole u rupu da bi ga ubio, znači klasično samoubistvo. Pa dobro, pazi, on je bio mrtav, pa je bio mrtav. Ove, šta možemo da kažemo, ove, se zove mladom Lemiju? Napucao se za sve pare, znači dečko je uradio 8400 damage-a. Šta dalje reći? Da, ne. Znači sve nije nikakav onaj snipe preko 300 metara, znači sve je u nekom bližem range-u, brawlu i tako dalje. Znači, treba preživjeti da bi se toliko uradilo, iskoristio dobro svoj tank.
Znači, sav cooldown i sve živo i saradnju sa svojim prijateljima. Sasvim okej partija. Jeste, evo ovo je primjer kako treba igrati ovi. Jedino što smo primetili da je zaradio je 107.000, ali od toga jedno 70.000 otišlo na onu skuplju municiju. Slušaj, niko nikad nije rekao... Ali ima se, ima se. Ima se, može ima se. U ostalom tier 10 tank, tier 10 tank. A i pobjeda je jedina važna. We'll be right back.